tradicionalne prednovogodišnje proslave zaposlenih u kompaniji Transpošped se svake godine održavaju da bi se sumirali rezultati, podelile jubilarne pohvale i nagrade i što je najvažnije da se svi u kolektivu povežu još više da bi u narednoj godini dobili još veći motiv i zamah. Ova kompanija ne mora da se bavi novokomponovanim team buildingom, jer ga oni skoro 40 godina primenjuju svoje kompanije. Ljudi koji su bili od osnivanja, ljudi koji sada rade i ljudi koji tek stiču sve mesta u Transpošpedu su svi povezani i čine jedan spoj rada, profesionalnosti i zajedništva koji se i na ovakvim proslavama itekako osjeća. Transpošpedu? 2 godine. 2 godine? Da. I u kom odeljenju ste? Zrenjaninu. U Zrenjaninu, je li tako? I kako vam izgleda saradnja stari, mladi? Je li ima učenja od starijih? Je li prenose neko svoje iskustvo, je li tako? Prenos. Je li ovo prva nova godina ovde da slavite sa Transpošpedom ili? Druga? Da. Znači, šta biste voljeli u sledećoj godini? Možda nešto? Da se nastavi saradnja? Je li tako? Sve isto da bude Je kako li tako? sad. Je bilo dobro? Odlično. Godinu i po dana. Može da se stekne iskustvo za godinu i po dana? Mislim, Kako da ne? atmosfera Kako da ne? da se prepozna. Da, čak su neki ljudi koji su me, na primjer, videli na početku i sada, posle godinu i po dana, rekli da mnogo više imam samopouzdanja i mnogo bolje radim svoj posao. Tako? Da. A druga stvar, ja sam na takvom radnom mestu da sam ja karika između svih sektora, tako da se prožimamo mesto. Povezujete se. Ima dosta mladih ljudi, evo večeras gledamo iz svih različitih sektora, što bi se reklo. Jeste. Je li ima saradnje između svih vas? Nekako je... Ima, kako da ne. Pa evo vidite da večeras u ovih svakog sektora sedi jedan kolega iz unutrašnjosti, tako da gledamo i da se Znači i oni su došli večeras, je li tako, iz različitih punktova vaših, kako bih ja znala, je li tako? Tako, ogranaka. Ogranaka se tačno pravilnije kaže. Ja radim u carinskom sektoru, znači opasan sektor za carinu. I naravno, kao što ste pitali koleginicu, naravno da dolaze i nove kolege, mi gledamo, to jest trudimo se što je više prenesemo znanje i iskustvo i da što bolje sarađujemo uz šalu, što se mene tiče. Već u Transpošpedu? Pa ja sam već tu, sada će biti 7 meseci. Evo baš na današnji dan je 7 meseci kako radim. Znači zajedno sa kolegama Nova godina, prva Nova godina u Transpošpedu. Prva Nova godina i prva Nova godina uopšte ovako kao korporativna proslava, jer ja sam početkom februara ove godine diplomirala, tako da ovo je moj prvi posao i moja prva proslava sa kolegama. Pa radim u sektoru prodaje kao asistent, tako da još sam početnik, ali polako. Kako izgleda saradnja sa starijim kolegama? Jel može da se uči od njih? Može. Tako? Spremni su za saradnju, stvarno, i ja imam čast što radim sa takvim kolegama, tako da su uvek tu da izađu u susret i u raznim situacijama i kad god treba pomoć, tako da mogu da se ostanu na njih.
ima dosta mladih ljudi. Kako vama to izgleda, ta saradnja sa svima njima? Kao neka nova generacija transportšpeda? Jeste. Pa to je i dobar spoj. Nekako spoj znanja i iskustva sa jedne strane, a opet sa druge strane mladih ljudi, ambicioznih ljudi i mislim da je to svakako dobar spoj koji će da napravi nešto veliko. Svaka mlada osoba može da ispolji svoju individualnost, da tako kažem, tako da neka karizma, neka ambicija i spremnost za napredovanje mislim da može da doprinese mnogo. Dakle, transportšped u narednom periodu nudi to, tako? Kao i svake godine, pred kraj godine, vreme je da sabiramo poslovne rezultate, pa i osjećanja koje smo imali u prethodnoj godini i da negdje sumiramo dokle smo stigli, šta smo uradili, kakve ciljeve smo ispunili i tako dalje. Nova godina nije samo vreme za sumiranje rezultata, nova godina je možda vreme i za neka obećanja. Kažu da 70% populacije obećava za novu godinu razne stvari, od toga 4%, izražavam se u procentima jer sam shvatio da je to moderno sada, od toga 4% uspeva da ispuni obećanje. Obećavamo sebi, obećavamo drugima, pa kažu 24% od njih prestaje da puši u novoj godini. 19% smanjuje alkohol, rekao sam smanjuje da mi neki ne zamere. Od toga 14% je na dijeti, a 7% počinje da vežba u idućoj godini. Mi smo prošle godine na ovom mestu rekli da smo kupili parcelu i da ćemo biti u jednom investicionom ciklusu u izgradnji logističkog centra u naselju Grmovci. Tada smo rekli da smo kupili parcelu na Svetog Nikolu, a evo sada imam zadovoljstvo da vam kažem da smo 2 dana uoči Svetog Nikole ove godine pustili u rad deo prostora koji smo izgradili na toj istoj parceli. Što bi neko rekao, 100% smo ispunili obećanje. Rekao bih da smo i prošle godine se dogovorili da svako od vas me odmeni na ovom mjestu i kaže šta je to što je postigao u ovoj godini. U dolasku od ovdje jedan kolega s kojim sam razgovarao zamolio me da ipak to preskočim ove godine pa da to nek ostane onda na sljedeći. Vidim i osnos ovdje. Teret tog rezultata podneli smo svi mi. Moram da priznam da ga nismo podneli ravnomerno. Neki su ga podneli više, neki su ga podneli manje. Neki smo žrtvovali, neki su se dobrovoljno žrtvovali, a neki se nisu žrtvovali uopšte. Žao mi je što nismo mogli da budemo ravnopravni i u tom delu, da teret podnesemo svi zajedno u onoj meri u kojima su ga podnosili određeni. Ali ono što je objektivno i što bih voleo da svi zajedno pozdravimo jednim aplauzom je prvo udarničari. Udarničari su bili prva žrtva naše investicije. Oni koji možda i nisu u ovom trenutku svi sa nama, ali zaista mislim da je retko i za državu i za vreme u kojima živimo da se neko odrekne dividende u korist nekog našeg progresa zajedničkog i neke naše zajedničke budućnosti. U tom našem sumiranju godine, svaka godina, kažemo da je bila teška, koja se nalazi za nas. Ova čini mi se subjektivno možda i najteža. A kada bih rekao opet, i vratio se stvari na žrtve koje smo podnosili, opet ću biti subjektivan, nekog ko se i žrtvovao, nekog koga smo i najviše žrtvovali u pogledu naše investicije, ko je možda to očekivao, a možda i nije, neko ko je imao ideju da će povlačenje se sa odgovorne funkcije doživjeti svoj posao kao hobi, neko ko ima ideju da će napisati knjigu Jad srpskog investitora, a ja mu sada poručujem, uzalud su knjige pisane, bolje da snimi jednu erotsku komediju, na primjer, sa istim naslovom, u kome će moći bolje da prezentuje kako izgleda biti investitor u Srbiji,
Molim vas aplauz za predsjednika Radoslava Dačića. Ja ga molim isto ovog puta da izađe. Kada smo rekli da tu žrtvu nismo podjednako podnosili, postoje oni koji su u ovom preduzeću zaista podneli velik teret i velik deo tog našeg zajedničkog poduhvata. Oni koji su dolazili ćutke pre svih na posao i ćutke posle svih odlazili. Oni koji su uspeli da promene sve zakone fizike i da na 1 kvadratnom metru uskladište po 6 kvadratnih metara. Molim vas aplauz za sektor skladišta. Također molim da izgledati zajedno. Zamolit ću ih još jednom da izađu. Mi izvolimo da znate da oni rade i sutra, radit će i preko sutra i tako do kraja godine. Ove godine, za 10 godina neprekidnog rada u Transportšpedu, pozdravite Živković Slađanu, Snežanu Zimovanu, Sedić Nebojšu, Popović Nevena, Jović Nikolu, Ivić Bojana, Cvetković Maricu, Crnomarković Ivana. Nećete mi također zameriti, prošle godine se desilo da jedan od kolega koji je imao 10 godina također jubilarnu nagradu nije čuo kad sam ga prozvao i bilo mu je jako neprijatno što nije dobio od vas aplauz. Ja ovog puta pozivam da izlazi Mirula Dmitrović i da mu date taj aplauz koji mu niste odličili. Za 15 godina neprekidnog rada Dervišević Aleksandar. Izgleda da je jedino kod jubilarne nagrade prednost, da godine čine prednost. Za 20 godina neprekidnog rada moja malenkost. Evo ja ću biti malo i šaljiv obzirom da smo se okupili večeras da više uživamo, zabavljamo se, a naravno direktor ima obavezu i odgovornost, pa malo je da nas podsjeti da postoje radne obaveze i postoje analize i planovi, ciljevi. Meni ništa nije bilo teško, rintao sam, radio sam, valjda sam tako navikao i to je za mene hobi. Nisu čitelje, nisu ukrštenice, na putovanju po koja knjiga, u preduzeću, radite ljudi. Moje zadovoljstvo, nadam se to zadovoljstvo delim se svima nama ovdje u kolektivu, a to je da ćemo u sledećoj godini ući kao jedna kompanija za respekt u okruženju. Znači, mi ulazimo u sledeću godinu sa vrednošću kapitala imovine od nekih 15 miliona evra. Za 15 miliona evra smo zapravo povećali vrednost Transportšpeda u sledećoj godini. Ulazimo sa 10.000 kvadrata najmodernijeg skladišnog prostora, dobro opremljenog, savremeno uređenog, tako da će to biti zadovoljstvo za sve one koji, naše korisnika i ove naše, i nas kao davaoca usluga. Ja želim da vam na kraju godine poželim srećnu novu, da vam svi planovi, ciljevi, želje ostvare, pa i one vezane za karijere i Transportšped. Da vam porodice budu zdrave, srećne i vesele, da vi odlazite zadovoljni kućama i da zbog toga što ste došli kućama zadovoljni, vas ukućani ne iznerviraju i dođete tako odani poslu i vredni i marljivi sledeći dan. Srećna vam nova godina, da vas zdravlje dobro služi, pamet i um, kao i do sada, ili nadgrađujemo to. Živjeti!
iskustva? Iskustvo, dosta vremena provodimo na poslu zajedno. Znači, neki osobe s posla viđate više nego svoju porodicu. Tako da dosta se stvari proživljamo i doživljamo zajedno. Dosta vremena provodimo zajedno i na prvom mjestu atmosfera. Koliko godina ste vi već u Transpošpedu? Ja sam skoro 4. 4 godine? Skoro 4. Skoro. Kakve su nove godine? Su sve bolje i bolje ili menjate? Sve više mladi. Tako? Da, sve više mladi. Šta biste vi volili u 2019. da se nešto promeni i da bude bolje? Pa više novi klijenata. Standardno, automatski više dobrih platiš. Godinu i po dana, ali mogu da kažem da se osjećam kao da sam bar 10 godina i da je divno i čast sarađivati sa ovakvim kolegama i sa ovakvom ekipom ljudi u ovakvoj zemlji kao što je Srbija. Stvarno je čast. Zaista se osjećam kao sa jednom velikom porodicom i mislim da zaista lepo sarađujemo. S obzirom da je to prirodno, da se neki mlađi duh nasleđuje, nadam se da ćemo opravdati ovaj stariji duh iza nas, odnosno da ćemo opravdati ona očekivanja koji su nam ipak zadali jedan visoki kriterijume nekog kao što je gospodin Branislav Baćević i da ćemo opravdati njegove očekivanja. Stvarno mislim da hoćemo. Jel možemo jednu čestitku od vas za vaše kolege? Da se bore i da budu hrabri, da ne odustaju i da je život surov, ali da se mora ići napred da bi nama svima bilo bolje, jer smo mi svi zajedno za jedno. Krugu, koliko učite od starijih kolega i jel ima razmene iskustava? Jel vas prihvataju u tom smislu? Naravno, divno iskustvo, divno iskustvo. Dele sa vama? Tako, i stariji i mlađi kolege i zaista mogu da pohvalim. Jel tako? Tako je. Znači prije vam atmosfera, možete da se razvijate? Da, apsolutno, da. Koliko godina ste već u Transpošpedu? Ja sam nepunih 2 godine u Transpošpedu, ali zaista, pored svog iskustva, mogu zaista da pohvalim celu... Znači da možete i da radite, a i da se osjećate dobro. Smo na Novoj godini. Je li ima nekog uticaja ova vrsta okupljanja na rad? Za mene lično veliko zadovoljstvo i na neki način privilegiju. Čini privilegiju što sam dio kolektiva već 5 godina i zaista mogu da kažem da i u profesionalnom smislu, a u smislu kolektivnom i druženju zaista jedno veliko iskustvo. Ja sam u Transpošpedu već 17 godina. 17 godina, da. Za neverovati. Da. Meni, a i verovatno i ostalo. Deluje kao da pripadate ovoj novoj generaciji, je li tako? Pa, nadam se da je tako. Ja se barem tako osjećam. Duh Transpošpeda, ovako veseo, čili vedar traje već godinama. Ja sam, kao što sam rekla, 17 godina u Transpošpedu i dobro raspoloženje, dobra atmosfera se prenose iz godine u godinu. Tako da mladi ljudi, mladi kadrovi koji dolaze u Transpošped, a Transpošped posebno posvećuje pažnju
tome se zajedno sa nama stapaju, odnosno mi se stapamo sa njima i tako da dobijamo jednu divnu atmosferu, divnu, ne znam ni... I proširujete se? Jeste. Večera smo čuli nešto jako lepo. Jeste, proširujemo se, otvaramo novi logistički centar, izgradnja je pri kraju, tako da smo i svi srećni i radosni, tako da, ne znam, stvarno, novogodišnja euforija je već počela odavno, mada kod nas je od prošle godine traje novogodišnja euforija, jer prošle godine smo u ovo vreme na istom mestu objavili da krećemo sa novom investicijom. Evo sad je ta investicija polako počela da se i realizuje, ona je već je ostvarena, tako da je krenula sa svojom svrhom. Čestitka! Pa želim mi sve najbolje, odnosno želim mi da rade u ovakvoj kompaniji kao što je Transpošped i dalje. I da nam dolaze drugi mladi ljudi.